Evropski dan jezika ustanovljen je tokom Evropske godine jezika 2001. godine i od tada se redovno obeležava u 47 država članica, među kojima je i Srbija, sa željom da ohrabri 800 miliona Evropljana da uče više jezika. U osnovnoj školi Jovan Popović ovaj dan obeležen je kroz tri radionice. Prva je Nismo ni znali šta slušamo, druga je bila posvećena običajima evropskih naroda, a o trećoj radionici više detalja saznajemo od nastavnice nemačkog jezika Senke Svilar. Anglicizmi, turcizmi, germanizmi, znači prosto da im malo damo do znanja da nisu ni svesni da su male poliglote. Da ovde ima jako puno reči koje su, ne znam, i nemačkog porekla, i engleskog, francuskog i tako dalje. I za kraj pokušaj da od tih istih reči oni prave neke pesme. U okviru toga tražit ćemo i neke ekvivalente i doći ćemo, već smo i došli na časovima do saznanja, da je nemoguće naći neki prevod za pregršt nekih reči. Imamo i tri nagrade za devojčice šestog razreda, to ćete isto sada videti, koje su stvarno onako potrudile, učestvovale su u sve tri radionice, su onako baš odradile to kako treba. Učenici i učesnici radionica povodom Evropskog dana jezika kažu: pa imali smo tri radionice, još imali smo bar dve, tri nedelje da to uradimo. Jedna radionica je bila da uradimo neku pesmu stranu da je prevedemo. Tu je bilo tako nekih raznih ispada i bilo je da tražimo razne strane reči u srpskom jeziku koje mi koristimo i još neke čudne običaje u Evropi. I meni je ovo onako zanimljivo baš. Ja volim i engleski i nemački. Pa meni se ovo, pa sviđa mi se dosta. Volim da učim i engleski i nemački. Ti mi se jezici sviđa i ova radionica. S obzirom da sam prvi put tu, meni se sviđa i sad. U Evropi postoji više od 220 jezika, što čini oko 3% od ukupnog broja jezika na svetu. U svetu se govori 6 do 7 hiljada jezika, dok se, na primjer, na teritoriji Rusije, gde živi 148 miliona stanovnika, govori daleko najveći broj jezika, od 130 do 200, u zavisnosti od kriterijuma. Mnogi Evropljani govore samo jedan jezik, ali činjenica je i da najmanje jedna polovina svetskog stanovništva govori dva ili više jezika. Evropski dan jezika ustanovljen je u Savetu Evrope i obeležava se radi skretanja pažnje javnosti na lingvističko bogatstvo starog kontinenta, kao i na potrebu učenja stranih jezika, kako bi se u većoj meri cenila vrednost i prednosti različitih kultura.